Dragi prijatelji, evo prošla je još jedna godina, prosto je proletela. I bila je jako, jako teška godina za sve nas. Prosto jedva sam čekao da ode. Nadam se da će sledeća koja dolazi i koju željno očekujemo biti mnogo neinteresantnija u smislu rada emisije koje ja radim. Recimo, krenem da radim neku drugu tematiku o istorijskim ličnostima, o damama koje su menjale istoriju i tako nešto. Daj Bože da ne bude ubistava u sledećoj godini, posebno ne ovakvih kakva su se desila ove godine. A znate o čemu pričam i na šta mislim. Kada se sve uzme i sabere, što bi se prosto narodski reklo, pomenulo se, ne povratilo se. Ali kada dolaze ovi praznici, nekako smo svi ushićeni. To nam je ostalo iz detinjstva. Svi smo jedva čekali da dođe ovaj dan i da gledamo svoju mamu kako priprema svečanu večeru. Isto tako, 3 prelepa dečaka su posmatrala svoju majku kako sprema poslastice i svečanu večeru u njihovom skromnom domu. I to daleke 2005. godine. Prosto čovek kaže zašto bi pričali o nečemu što se desilo pre 20 godina, ali događaj o kome ćemo večeras pričati i koji nije baš tako veseo je zapravo nešto što ne sme da se zaboravi. Jer i ta deca koja su posmatrala svoju majku kako im sprema te đakonije i sa nestrpljenjem očekivali svoje tete i stričeve da dođu kod njih u goste, da bi svi zajedno dočekali novu godinu i u 12 časova zamislili neku svoju želju, možda da budu najbolji đaci ili da budu dobri majstori kao što je njihov otac koji im je bio idol. I ta deca nisu zaslužila da ih zaboravimo. Posebno ne večeras. I zato ću vam večeras ispričati jednu tužnu i pretešku priču o porodici Roganović. Porodica Roganović je jedna divna porodica koja je živela u Herceg Novom u naselju Nemila u Zemunskoj ulici. Odmah do magistralnog puta, u takozvanim norveškim kućama. Te kuće su sagrađene daleke 1979. godine posle onog strašnog i katastrofalnog zemljotresa koji je pogodio Crnogorsko primorje i od koga se Crna Gora malte ne decenijama oporavljala uz pomoć solidarnosti i pomoći iz cele bivše SFRJ. Kuće su bile izgrađene po norveškom modelu, naravno montažne i vremenom su gubile na svojoj vrednosti. Tako da porodice koje su bile lošijeg imovinskog stanja mogle su da priušte sebi da iznajme takve kuće ili da ih kupe. Jedna od takvih porodica bila je zapravo porodica Roganović. Glava ove porodice, Slavoljub Roganović, rođen je 1964. godine u bratstvu Cuca pored Cetinja. To je jedna časna i prastara porodica u Katunskoj nahiji, poznata po mnogim slavnim junacima koji su ginuli za slobodu crnogorskog naroda i uopšte za pravu stvar. To su ljudi koji su bili poznati po tome da nisu bili osvetnici, nego su bili veliki junaci u strašnim ratovima koji su u burnoj prošlosti naših naroda, nažalost, bili jako česti. Pradeda Slavoljubov bio je poznat u Cucama jer je bio kapetan i perjanik crnogorske vojske. Taj junak se zvao Marko Stevanov Roganović. Prilikom oslobađanja Skadra 1912. godine poginuo je sa svoja 3 sina junaka. I o tome i dan danas guslari pevaju po staroj Hercegovini i po Katunskoj nahiji. Jer je podvig koji su uradili Roganovići prilikom oslobađanja Skadra i bio takav da se treba o njemu pevati iz generacije u generaciju.
I svi Roganovići su bili ponosni na svoje pretke i uvek su govorili svojim naslednicima: deco, sve u životu može da se ispravi i opere, samo nikada obraz. I zato vodite računa o svom obrazu da ga ne ukaljate. Mi smo poznati po tome da časno zarađujemo svoj hleb nasušni i nikada se nismo bavili nečasnim stvarima. Slavoljub Roganović bio je pravi primer ovakvih potomaka Roganovića i odlučio je da završi elektrotehnički zanat i, kao i većina Cetinjana, zaposlio se u čuvenoj fabrici zamrzivača, frižidera i rashladnih uređaja Obod Cetinje. To je bilo 1985. godine kada se vratio iz vojske. Slavoljub je maštao da na Cetinju kupi plac, sazida kuću i da zasnuje porodicu. Međutim, u tom maštanju desilo se ono što se nama svima desilo. Došao je suludi rat na ovim prostorima, ekonomija i privreda je pukla po svim šavovima i naravno ova fabrika se jednostavno ugasila 1991. godine i Slavoljub je bio prinuđen da potraži posao van svog mesta. I odlučio je da ne ide u inostranstvo, već zapravo da ode na primorje. I došao je upravo tražeći posao i hleb nasušni u Herceg Novi. S obzirom da je Slavoljub zvani Piljo bio čovek koji je smatrao da vrediš onoliko koliko zanata zapravo znaš. On je izučio nekoliko tih zanata. Znao je odlično da radi stolariju, znao je da radi keramiku, o elektro stvarima i da ne pričam, bio je čovek za sve poslove. Pomalo se čak razumeo i u mehaniku. Čovek je bio baš majstor za sve. Piljo je važio za čoveka koji ima zlatne ruke. I te 1991. godine mnogi ljudi su dolazili iz ratom zahvaćenih područja kao izbegla lica i mnogima je bila potrebna pomoć da se radi ovo ili ono. Piljo je nekada te svoje usluge i naplaćivao, a nekada je radio onako fraj. Piljo je bio jako omiljena ličnost u Herceg Novom i ubrzo je počeo po celom Bokokotorskom zalivu da važi kao jedan od boljih majstora. I mnogi upravo tada novopečeni bogataši koji su zidali luksuzne vile po Bokokotorskom zalivu zvali su Pilja da radi keramiku u njihovim luksuznim kupatilima, bazenima ili da radi recimo razvođenje struje po tim vilama. I Piljo je počeo dobro da zarađuje i štedeo je novac. Naravno, on je zapazio i jednu prelepu devojku. Ta devojka se zvala Slavka Đurić. Slavka je bila malkice starije od njega. Ona je rođena 1959. godine. I te 1992. godine za njenu porodicu, posebno za majku, za oca, smatrali su je već za devojku koja treba da se uda za pravog momka čim bude naišla na njega. I kada im je ona predstavila Pilja, kada ga je odvela onakog visokog, stasitog i lepog da ga predstavi svojim roditeljima, oni su bili oduševljeni. Pozvala ju je majka u stranu i rekla je: Slavka, vidi, ovo je prava prilika za tebe. I da bude baš tada sudbinska priča, dok su bili na tom ručku i upoznavanju, crko im je osigurač. I svi su ono: jao, šta se sad desilo? Piljo je ustao i rekao: ma dajte ljudi, čekajte, zamenio, sve to popravio i svi bili oduševljeni. Rekli su: ovaj stvarno zna sve da radi, ima zlatne ruke, čovek koji je tako mlad, lep, vredan i koji zna dosta zanata, može samo biti dobar suprug koji će biti sposoban da obezbedi porodici i svojoj supruzi jedan normalni život. I starija sestra Senka rekla je: Slavka, nemoj slučajno
da si propustila ovu priliku. Slavka se samo smešila i rekla je, draga sestro, ja sam zaljubljena u Pilja i najverovatnije ćemo se uskoro i venčati. I to se i desilo te 92. godine. Naravno, Slavka je ostala u drugom stanju i 1993. godine rađa se njihov prvenac Željko. Toliko su ga željno očekivali da su mu dali to prelepo ime, Željko. Jer Slavka je želela da ima mnogo dece i rekla je, mogu da rodim koliko god treba ako imam za koga da ih rodim. A Piljo je bio upravo taj. I pošto su je mnogi iz familije već smatrali za malo stariju devojku, ona je rešila da se ostvari kao majka na pravi način i da rodi dosta sinova svom vrednom Pilji. Oni su odmah ubrzo kupili i kuću upravo u ovom naselju Nemila. To je inače naselje koje mnogi nazivaju sirotinskim krajem Herceg Novog, a inače je prelepo i nastanjeno je časnim i poštenim ljudima. Ljubav je krunisana time što se rađaju još dva sina. 1995. godine rađa se Srđan po čuvenom junaku Srđi Zlopogleđi, a 1998. godine rađa se i Marko i dobija to ime po onom čuvenom kapetanu pradedi koji je poginuo 1912. godine. Ova porodica je skladna, Slavka je domaćica, brine o deci, Piljo neumorno radi. Ne stidi se ni jednog posla. Ako treba da se zameni WC šolja, tu je Piljo. Ako treba da se popravi struja, tu je Piljo. Ako treba da se postavi najbolja italijanska keramika, opet je tu Piljo. Prosto ljudi su se otimali o ovog vrednog i časnog majstora. On je za sebe govorio, ja nemam puno para, ali sam bogat čovek jer imam divnu i zlatnu porodicu. Naravno, prijatelji su mu govorili, Piljo, ti nisi ni svestan koliko si bogat jer imaš i zlatne ruke. I to su stvarno ljudi mislili. Ne samo Novljani, nego svi Bokelji iz celog Bokokotorskog zaliva. Naravno, Piljo nije samo radio, on je bio društven čovek. Voleo je slavlja, slave, da ode na neku svadbu, da ispoštuje ljude i ljudi su poštovali njega. Piljo je odlazio sa velikim zadovoljstvom i bio je jako ponosan. Njegov najveći ponos su bili supruga Slavka, koja je bila prečasna i prepoštena žena, i njegova 3 zlatna sina. Mnogi su govorili, eto vidiš, treba da prođe 100 godina i da se u Roganovićima rodi ponovo jedan častan čovek kakav je bio kapetan Marko i da ima 3 zlatna sina ko 3 zlatne jabuke. I Piljo je maštao da svoje sinove jednog dana školuje i da ih pošalje na vojnu akademiju. Maštao je da jedan sin postane lekar, maštao je da jedan sin postane mornar i da radi na čuvanju lepog plavog Jadrana, a za jednog sina je maštao da bude pilot. To je bilo u mašti ovog oca koji je smatrao da je sve to izvodljivo. Samo da bi se došlo do toga, deca moraju da završe prvo osnovnu školu, a kasnije odlučit će on i Slavka kako će koje dete gde slati. Bitno je samo da je sreće i zdravlja. I kada je odlazio u rodne Cuce pored Cetinja na neko slavlje ili na neki događaj, svi su bili ushićeni kada dođe Piljo sa porodicom, jer su bili jako veseli u tim druženjima i svi su ih blagosiljali. I govorili su Piljovim roditeljima, vi ste presrećni što imate ovakvog divnog sina i ovako divne unuke. Piljo je inače obožavao Novu godinu. Zato što Nova godina na Primorju znači da posle tih velikih blagdana i praznika počinju da se ugovaraju poslovi za leto.
jer u periodu od januara do maja rade se popravke tih apartmana, hotela i svašta nešto i od maja meseca kreće bum turističke sezone, koja traje tamo negde sve do kraja oktobra i onda nastaje jedan mrtav period do nove godine. I Piljo je iz tog razloga obožavao novu godinu i trudio se da svojoj dečici obezbedi svu onu radost o kojoj je on kao dete maštao. On je znao da deca iz velikih gradova imaju i Deda Mraza, a on je živeo u porodici gde je Deda Mraza samo video na nekim školskim predstavama. I maštao je da jednog dana kada ima porodicu, da će se za taj dan oblačiti kao Deda Mraz, da im donosi paketiće, da u ponoć probudi dečicu, da otvori šampanjac, da zamisli želju za celu porodicu, za blagodet i beričet, što bi se reklo, da natoči čaše i dečici bi dao po jedan gutlje šampanjca, da se oni u ponoć kucnu, da zamisle svi želju i da posle tog šampanjca odu svi srećni na spavanje. U nadi da sutra sviće novi dan, nova godina koja će doneti sve ono što su poželeli. Piljo je u svom srcu i u svojoj duši donekle ostao dete. Možda zbog nekih neostvarenih dočeka novih godina koje on nije imao u svom detinjstvu, možda zbog mnogo toga što je uticalo na njegovo vaspitanje, da bude predobar i prepošten i da svakom veruje. I Piljo je smatrao da ovim načinom što će usrećiti svoju dečicu doprinosi da sreća na neki način pogleda i njegovu porodicu. I Boga mi, to je tako i funkcionisalo. Oni su iz godine u godinu bili sve uspešniji i uspešniji. I tog 31. decembra 2005. godine Piljo je bio najsrećniji čovek na svetu. Pre svega zato što je dobio jedan depozit ili kaparu za posao koji je pogodio nedelju dana pre toga sa jednim prebogatim hotelijerom. Trebao je da radi ceo januar, februar i mart preskupu italijansku keramiku koja se jako dobro plaćala. Piljo je pogodio posao iz snova. I Piljo je, kao pravi porodični čovek, taj poslovni uspeh hteo da proslavi sa svojom porodicom i sa najužom familijom. On je zamolio svoju suprugu Slavku da na doček nove godine pozove sestru Senku, njenog sina Zorana Zoranovića i brata Raša Đurića i naravno njegovu suprugu. I naravno, Slavka je onako sva srećna to i prihvatila. Rekla je: Piljo, ako to sve možeš isfinansirati, ja mogu da pripremim carsku gozbu, da se ne stidimo ni pred samim carem. I Piljo je rekao: dobro Slavka, napravi spisak šta sve treba da kupim za tu carsku gozbu i obavezno nemoj da mi zaboraviš mališane. Ti znaš kakvu oni tortu najviše vole na svetu, napiši šta sve treba da kupim za jednu veliku i lepu tortu. Posle sastavljenog spiska, Piljo uzima taksi, odlazi do centra Novog u jednom marketu, kupuje sve šta treba, zadržao se nekih sat vremena i negde oko 12 časova i 30 minuta vratio se svojoj kući. Domaćica Slavka je počela sve da priprema, da rasprema. Dečica su to sve sa uživanjem gledala kako to mama sprema i sa nestrpljenjem su očekivali 18 časova kada treba da dođu gosti. Tačno je Slavka to isplanirala i tempirala da do 6 posle podne sve uradi. Rekla je: Piljo, skuvaj sebi jednu kaficu i sipa jedan viski, zaslužio si da se odmoriš kao pravi domaćin. A on je rekao: ne, Vala, sipaću jednu ovu moju lozu gore iz cuca
da popijem uz kaficu i da sve isplaniram do tančina kako ćemo sve to odraditi do samog dočeka. I dok je on srknuo prvi gutaj rakijice i kafe, ušao je komšija i pozvao ga sa molbom da mu nešto pomogne. Piljo je onako sav nasmejan, rekao komšija nema problema, evo to ću ja završiti za pola sata. Onda se obratio supruzi i rekao je Slavka, idem samo tu do komšiluka da nešto završim, neće mi se ni kafa ohladiti, ja se vraćam. I na stolu je ostala rakijica, polu ispijena, kafa sa jednim srkom otpijena i ostao je Piljov mobilni telefon. Negde pre 17 časova, već onako pada mrak, Senka Đurić po dogovoru sa svojom rođenom sestrom dolazi sat vremena ranije kako bi svojoj sestri Slavki pomogla oko spremanja novogodišnje trpeze. Međutim, na njeno opšte iznenađenje vrata su zaključana. Ona zvoni, stavlja uvo da čuje da li se nešto tamo dešava. Ono što je najviše čudi, zatvorene su i škure na prozorima. U prvi mah je pomislila da nisu iznenada odlučili da odu u cuce gore na Cetinje. Međutim, to ne liči na njih. Ona odlično zna svoju sestru Slavku, kako je pedantna, odgovorna i kako je njena reč zakon. A o zetu Slavoljubu da i ne govorimo. On je važio za majstora koji ne zna da slaže. A za ovakve stvari to nema šanse da on sada negde ode, a da ih nije obavestio. I vrtela se tu po dvorištu, pokušavajući da dođe do zaključka gde su zapravo Roganovići i zašto ne otvaraju vrata. Prilikom svakog prolaska pored istih ona uporno zvoni sa nadom da će neko otključati ta vrata. Međutim, sve je isto. Muk i samo muk. Okolo su se čula neka deca koja bacaju petarde, koja pevaju vesele pesme. Deda mraze, deda mraze, ne skreći sa staze. Pale se i vatrometi po okolnim brdima oko Novog. Međutim, kuća Roganovića je mračna i tiha. Tiha kao grob. I u tom trenutku njenog preplašenog razmišljanja ona čuje zvuk automobilske sirene. Okrenula se i videla je svog sina Zorana. Rekao je, mama, šta se dešava, zašto nisi unutra kod tetke? Pa kaže, sine, ne mogu da uđem. Zbunjeni Zoran izlazi iz automobila i kaže, kako ne možeš da uđeš, ne razumem. Dolazi, zvoni, kuca, lupa, stavlja uvo, ništa se ne čuje. Onda viče, teta Slavka, teta Slavka, uzima mobilni telefon i zove svog ujaka, da ga pita da li su njega možda obavestili Roganovići o nekom iznenadnom odlasku. Jer počinje Zoran pomalo da se brine, da se ne daj Bože nije desilo nešto nekom detetu u smislu da se povredilo igrajući se sa petardama, pa su ga odvezli možda do bolnice. Javlja se Rašo Đurić koji živi isto u Herceg Novom i kaže, ma ne, mislim da se nešto desilo, ja bih bio obavešten, budi ti Zorane tu, evo dolazim ja odmah. Prilikom dolaska Rašo je telefonom pozvao i svog bivšeg zeta, Raja Zoranića. Zato što je predosetio da možda nešto nije u redu i treba mu iskusniji čovek pored njega. I naravno Rajo je rekao, evo odmah dolazim. I svi su u istom trenutku došli. U 17 časova i 15 minuta. Rajo je odmah rekao, nema šanse da sada neka normalna porodica u oči dočeka nove godine zatvori škure na prozorima. I onako snažno je jednu škuru rukom trgnuo i pogledao je unutra. I video je jedno telo da leži na patosu. Odmah je dotrčao do ulaznih vrata, onako već bled i svima je rekao, ljudi, ovde se nešto strašno desilo. On se zatrčao nekih 2-3 metara i ramenom je udario vrata, koja su sa futerom odmah uletela unutra, jer Rajo je krupan čovek,
Tamo je mrak. Vide da jedino svetlo koje je unutra zapravo rerna koja nije isključena. Rajo otvara sve škure sa prozora i kada je ušla kakva takva svetlost, oni pale i sijalice i ostaju sleđeni od onoga što su videli. Umesto slavlja i sreće iz porodične kuće, porodice Roganović, začuo se jauk i lelek, kakav dotad nije čut ne samo u Herceg Novom, nego i mnogo šire. Dva muškarca, jedna žena i jedan prestravljeni mladić iz sveg glasa su počeli da leleču i da plaču za svojim najmilijima, jer su unutra videli mrtvu Slavku koja je bila sva krvava, ispod njenog tela se nalazio najmlađi Marko, a u kupatilu su bila druga dva dečaka, Željko i Srđan. Svi su bili mrtvi i krvavi. Neko ih je ubio. Rajo uzima telefon, zove policijsku stanicu, prijavljuje ovaj strašni događaj i onako maltene sam za sebe kaže: nema Slavoljuba, plašim se da je on ovo uradio u nekom ludilu. Posle 15 minuta policija je sa istražnim sudijom, sa javnim tužiocem, sa hitnom pomoći i lekarima došla u porodičnu kuću Roganovića i mogla je da utvrdi i konstatuje smrt Slavke Roganović i njena 3 sina. Policija naređuje civilima da izađu, da ne bi slučajno neke tragove oštetili. Počinju da rade uviđaj, dolaze do zaključka da najverovatnije je izvršilac ovog krivičnog dela Slavoljub Roganović. Sestra Senka je plakala, čupala je kosu sa glave i govorila je: ma kako on, to nema šanse. Jedan od policajaca je rekao da su svi likvidirani prvo sa metkom u glavu, a potom preklani nožem. Tek onda je nastao tajac i svi prisutni muškarci su rekli: mi znamo sve o Slavoljubu, možda ih je i zaklao iz samo njemu znanih razloga, ali sigurno znamo da Slavoljub nije imao pištolj, jer mi bi to znali. Mi smo bili toliko bliski da nismo krili ništa jedni od drugih. Glavni policijski inspektor koji je vodio uviđaj pitao je: gospodo, da li znate slučajno da li je Slavoljub bio u nekim lošim odnosima sa nekim? Da li možda znate da je imao kod sebe neku veću količinu novca? Muškarci su rekli da Slavoljub nije imao neprijatelja i da nije imao veću količinu novca koja bi bila povod da se izvrši ovako strašno krivično delo. Međutim, tu se umešala i Senka i rekla je doslovce ovako: ja znam da je moja sestra imala nekih sudskih problema sa komšinicom Ružicom, koja živi tu u komšiluku, oko nerešenih imovinskih pitanja, jer je komšinica tvrdila da ima pravo na dvorište, a kuću koju je ona kupila pre par godina zapravo je kupila bez dvorišta. I imala je neko tužakanje sa mojom sestrom Slavkom, ali i Ružica je umrla pre 10 dana i koliko ja znam, njen sin Milan ju je sahranio u Srbiji. Da li je sada tu Milan ili ne, ja i nisam sigurna. Inspektor je rekao: dobro, recite mi tačno koja je to kuća. Oni su pokazali, inspektor je otišao, pozvonio je na vrata i dok je zvonio, njegovo iskusno policijsko oko je videlo krvavu kvaku. Vrata su bila zaključana. Niko nije odgovarao na zvonjavu. Inspektor je pozvao nekoliko policajaca i oni su razvalili vrata. Odmah po ulasku videli su da iz kupatila ove kuće viri nečija noga. Kada su ušli u kupatilo, videli su čoveka koji leži i oko njegove glave je bila velika lokva krvi.
Odmah tu na podu pored njega bila je i čaura od pištolja. Ista onakva kakve su bile i u kući porodice Roganović. I odmah je svima bilo jasno da Slavoljub Roganović nije ubio svoju porodicu, već da je izvršilac ovog krivičnog dela Milan Zeković. A ko je zapravo Milan Zeković? Milan Zeković je rođen 1968. godine u Zemunu. Tamo je odrastao, završio osnovnu i srednju školu. I u osnovnoj i u srednjoj školi bio je poznat pod nadimkom Ludi Milan. Uvek je imao neke fiks ideje, uvek je pričao da ga neko prati, stalno je govorio kako ga profesori mrze i mama Ružica ga je pitala stalno: sine Milanče, imaš li ti neku devojku? On bi govorio: mama, vidiš kako sam lep, ja sam najlepši u razredu, sve devojke su zaljubljene u mene. Međutim, imam nekih problema sa nekim dečacima koji stalno nešto su ljubomorni na mene i onda ja izbegavam veze i komunikacije sa devojčicama. Milan uopšte nije bio zainteresovan za devojčice. Nije bio zainteresovan on ni za dečake. On je bio dovoljan sam sebi. Ali je ove laži servirao svojoj mami da bi prikrio druženje sa nekim svojim drugovima koje je on imao u svojoj glavi, a koje niko nije video. I ne samo drugove, on je imao i najlepšu devojku, koja je uvek bila isto obučena u beli mantil, imala je crvene cipele, imala je crveni karanfil na svom mantilu i imala je crvenu francusku beretku, kao što su nosile one devojke iz pokreta otpora u Drugom svetskom ratu. Naravno, tu devojku i te svoje isto uvek obučene drugove video je samo Milan. Niko drugi nije mogao da ih vidi. Nije mogla da ih vidi ni njegova mama Ružica, koja ga je volela najviše na svetu i koja mu je sve verovala. I koja je ponekad znala da kaže: dobro Milane, dovedi svoje drugove sa kojim se družiš i dovedi tu svoju devojku da je upoznam. On je uvek to odlagao i govorio je: ima vremena mama. I uvek je izmišljao da se nešto desilo. U međuvremenu počeo je da pije i neke lekove. To su krili i on, a i njegova mama. Mami je postalo jasno da on zapravo nema tu devojku i da kada popije ove lekove on ne vidi ni devojku, a ni te svoje drugove koji ga vole i poštuju. Bio je baš čudan i znate kako su deca surova. Daju nadimke koji govore sve o čoveku. A njegov nadimak je bio zapravo i njegova dijagnoza iz društva u kome je živeo. Ludi Milan. Da ne budem pogrešno shvaćen, svaka bolest treba da se leči i nijedna bolest ne sme da bude tajna. Jer ako bude tajna, može da postane i opasnost. Ne samo za onog ko je pacijent, ko je bolestan, već i za čitavu okolinu, a bogami nekad i za celu zajednicu. Milan je bio baš onako čudan i zbog te njegove osobine čudnog ponašanja nikako nije mogao da nađe neki normalni posao. Nisu ga primili čak ni u poljoprivrednom kombinatu Zemun polje. Nije mogao ni tamo da radi i da okopava kukuruz ili neke druge kulture, ja sada više i ne znam šta sve oni tamo proizvode. Nisu dali saglasnost da on zasnuje radni odnos u tom kombinatu. I on je sad onako sav razočaran, tražio od svoje majke da prodaje po kafanama cveće, odnosno karanfile. Međutim, majka je rekla: nemoj ti, sine, da radiš taj posao i da ideš po onim zemunskim kafančinama i sam znaš da se non stop ubijaju po tim bircusima, jer vidiš da malte ne vlada mafija u Zemunu. I onda je on rekao: dobro mama, ponuđen mi je i jedan posao prodaje nekih šejkova. I ona je rekla: pa šta je to? Onda je on rekao: mama, evo, to se radi o tome, tome i tome. Napravio je jednu malu prezentaciju mami, ona se oduševila i rekla je: sine, imaš moj blagoslov da prodaješ ove šejkove.
I Milan je počeo da radi sa prodajom tih šejkova, išao je maltene od vrata do vrata, tako je delio program svoje firme i govorio je: molim vas, kupite moj šejk i učlanite se u ovu piramidu trgovaca šejkovima. Mnogi su ga naravno i terali od vrata: beži ludi Milane, znamo te 100 godina, ideš ulicom i pričaš sam sa sobom. On sada tu se nalazio uvređen time što mu oni kažu i što on to čuje, zato što nikada nije pričao sam sa sobom. On je uvek pričao sa onom devojkom koja ima francusku crvenu beretku i sa nekim prijateljima. A to samo kad ne popije terapiju. Kad popije terapiju, onda je prodavao šejkove. I sada, pošto su ga terali od vrata, on je išao uporno i nikako da napravi neku kombinaciju od koje može pristojno da se živi. I njegova mama, posle nekog vremena i još nekih dešavanja u komšiluku, donosi jednu kardinalnu odluku, a to je da prodaju svoj stan u Žike Mesarovića broj 26 u Zemun polju i da se presele za Herceg Novi. Govorila je nekim komšinicama: idemo dole na Jadran zato što sam ja dobila astmu i topla mediteranska klima i jod koji izlazi iz mora uticaće na to da se ja izlečim. Jedna komšinica je rekla: ma Ružice, nemoj da lupetaš. Ako imaš astmu, onda se preseli kao i svi astmatičari na Ozren, da se od one ruže vetrova izlečiš i da dođeš ovde zdrava ko golubica. Ružica je rekla: ne, ja sam pročitala u nekim tamo časopisima da je jod iz Jadrana najzdraviji. Posle mrtvog mora, Jadransko more je najbolje za astmu. I naravno, njihove pare, njihova odluka, oni su se pozdravili sa komšilukom i odselili se za Crnu Goru. Stan su prodali jednoj ženi, lovu uzeli, otišli i u naselju Nemila kod Herceg Novog kupuju kuću u neposrednom komšiluku porodice Roganović u februaru 2002. godine. I od tada nastaju i ti problemi oko imovinskih sporova, da li kuća ima dvorište ili nema, a katastarski nije imala dvorište. Sin Milan je uvek bio na strani svoje mame Ružice, i dalje je pričao sam sa sobom, i dalje je bio čudak, i dalje se svađao i podržavao mamu u svađi sa komšilukom, odnosno sa porodicom Roganović. Oni su bukvalno provodili dane pričajući samo o Roganovićima. I sve što urade Roganovići, recimo kada Slavka izađe u svoje dvorište i okači veš svoje dečice, to je Ružicu strašno nerviralo. Čak ju je prijavljivala i policiji za kačenje veša u njenom dvorištu. I išle su zbog toga i na sud. I sud bi rekao: gospođa Ružice, pa vi nemate dvorište ovde upisano u katastarskim papirima. Vi ste kupili kuću bez dvorišta. I onda je ona pričala onako sudiji: znate šta, mi smo došli iz Srbije, oni nas zovu Srbijancima, a sebe predstavljaju nekim Dukljanima i stalno nam psuju majku srbijansku. Sudija je skrenuo pažnju porodici Roganović da se slučajno tako nešto ne desi, međutim oni su se kleli pred sudom da nikada nikome nisu opsovali majku, pogotovo majku srbijansku. Jer bez obzira što je Herceg Novi u Crnoj Gori, većina Novljana se izjašnjava kao Srbi iz Crne Gore. I sada da mi neko priča kako mu u Herceg Novom dole psuju majku srbijansku, to je stvarno nemoguće. I ja verujem da Roganovići nisu nikada njima opsovali majku po nacionalnom pitanju. Međutim, Zekovići ih nisu ostavljali na miru. Svađe su išle iz dana u dan, nekada je bilo tu nekog malog primirja, ali su se one nastavljale. I Slavoljub je govorio svojoj Slavki: Slavka, molim te, strpi se još malo, samo da pogodim neki bolji posao, da dođem do nekog novca, prodat ćemo ovu kuću za bilo koje pare i preselit ćemo se u drugi deo Herceg Novog. Samo da više ne gledam ove Zekoviće, nešto nije u redu sa njima. Slavka se primirila,
ali ako slučajno deca puste malo glasnije televizor, baba Ruža odmah zove policiju, jer navodno to je nervira i utiče na njenu astmu. Kakve veze je imala muzika sa astmom, ja to stvarno ne znam, ali sam prosto ubeđen da nije imala nikakve veze. Međutim, njena astma ili nešto što je drugo jelo unutar tela se pogoršavalo iz dana u dan i ona je krajem decembra 2005. godine umrla. Sin Milan Zeković je po navodno maminoj želji telo preselio za Srbiju i majku je sahranio u njenom rodnom selu Vrnčani kod Gornjeg Milanovca. Posle sahrane vratio se za Herceg Novi zato što je bio dole i prijavljen i nije imao nigdje da ide, a što je najgore nije imao ni nikakav posao. On je primao socijalnu pomoć. I baš tog dana kada se vratio, to je bio petak 30. decembar, primio je 100 evra socijalne pomoći. I rekao je imaću za novu godinu. Kupio je čak i neko pivo, neke kobasice i otišao kući da pije. Kada je policija otkrila ovaj gnusni zločin 31. decembra, već u 18 časova izdaje poternicu za Milanom Zekovićem. I to ni manje ni više nego za petostruko ubistvo. Ubistvo porodice Roganović, koje je šokiralo ne samo Herceg Novi, nego čitavu Crnu Goru, a bogami i region. Svima je presela Nova godina. I sve vesti su javile da se u Herceg Novom u jednoj kući desio strašan masakr gdje je ubijena čitava porodica. Otac, majka i 3 maloletne dece. I da je osumnjičeni Milan Zeković rođen 1967. godine u Zemunu i prikazali su njegovu sliku. Milan se u tom trenutku nalazio u Kotorskoj bolnici. Tražio je da mu se ukaže prva pomoć jer je imao isečenu ruku. On je rekao da je lomio čaše u jednoj kafani i da se tako isekao. Oni su mu previli ruku i rekli su da vodi računa, jer je dosta iskrvario. I sada nije mi jasno kako lekari hitne pomoći, ako je sve to tako, a zaveli su ga pod rednim brojem i imenom kako je on prijavio, navodno nije imao ličnu kartu kod sebe, pa je rekao neko ime i prezime, ali svejedno, čudi me da lekar hitne pomoći nije pozvao policiju i da prijavi da se kod njih nalazi lice koje je isečeno i sa dosta krvavom odećom i da traži prvu pomoć. Ali lekar je smatrao da to ne treba da prijavi jer je poverovao Milanu da se on isekao tako što je u kafani udario čašu. Po izlasku iz bolnice Milan stopira jedan kombi. Kombi je išao za Podgoricu. Vozač ga je odvezao do same Podgorice i rekao je: momče, jesi li ti siguran da ne treba da te odvezem do bolnice? Zato što je primetio da i pored zavoja Milan ponovo krvari. On je rekao: ne, nema potrebe, evo tu sam sada blizu svojih rođaka, idem kod njih da čekam Novu godinu. Milan je izašao, krenuo ka autobuskoj stanici i uzima taksi. I kaže taksisti da ga vozi do Mojkovca. Po dolasku u Mojkovac uzima drugi taksi koji ga vozi pravo u selo njegove majke. Tačnije u selo Vrnčani. Odlazi kod svojih rođaka, oni nisu bili začuđeni zašto se on pojavio, jer samo nedelju dana pre toga je sahranio majku Ružicu i pretpostavljali su da je došao da bi obišao njen grob. Međutim, kada je ušao u sobu svog rođaka, zapravo brata od tetke, već je na dnevniku bila vest da je lice Zeković Milan u Crnoj Gori ubilo petočlanu porodicu Roganović. Na pitanje njegovog rođaka: Milane, da li si to ti uradio? Milan je rekao da. Rođak je izašao u dvorište, odmah je uzeo mobilni telefon,
pozvao je policiju i rekao je ono što ima. Ubrzo posle toga stigla je interventna policija i uhapsila je Milana Zekovića bez pružanja bilo kakvog otpora. Odveden je u policijsku stanicu i kasnije sproveden i u glavni gradski sud u Beogradu. U tom trenutku, dok su trajale ove vesti i crna hronika iz Crne Gore, u Šapcu jedan čovek je gledao iste vesti i počeo je da mota film. Ovaj visoki žgoljavi mladić bio mu je strašno poznat. Rekao je, vidi kako liči na našeg komšiju, a ima i isto ime i prezime. I tek kada su rekli od majke Ružice, on je rekao, pa to je on. I prebledeo je. Ovaj čovek se zvao Milan Simić i on je odlično poznavao Milana Zekovića. Zapravo, oni su bili prve komšije u Zemun Polju. I dok je trajao taj njegov šok, Milan Zeković se nalazio u gradskom supu grada Beograda, gde je dao izjavu. Priznao je petostruko ubistvo porodice Roganović, rekao je da ih je mrzeo zato što su oni navodno svojim ponašanjem uticali na to da njegova majka oboli i umre i da su najverovatnije pripremali njegovu likvidaciju. I da nije on ubio njih, oni bi ubili njega, kao što su ubili njegovu majku. Na pitanje kako je mogao da ubije tako hladnokrvno porodicu Roganović, posebno decu, i kako je nabavio oružje, Milan Zeković je rekao da je oružje doneo pre nekoliko godina iz Beograda, da ga je kupio od jedne ekipe iz Zemuna i da je 2001. godine, 8. maja, ubio Bojana Simića iz Zemun Polja, zapravo njegovog prvog komšiju. A ko je bio Bojan Simić? Bojan Simić je bio 17-godišnji mladić, učenik srednje mašinske škole sa Dorčala. Živeo je u ulici Žike Mesarovića, broj 26 u Zemun Polju, na istoj adresi kao i Milan Zeković. Bojanova majka Vera umrla je 1993. godine. Bojan je živeo sa ocem Milanom, koji je radio kao fizički radnik, i sa starijim bratom Draganom, koji je radio kao konobar. Bojan je imao i još jednog starijeg polubrata po majci, koji je preminuo 2000. godine od neke teške bolesti. Ova porodica je imala puno pehova u svom životu. Jedan od njih je da je najstariji Bojanov brat Boban imao i jednu saobraćajnu nesreću u Crnoj Gori gde je nastradao jedan mladić. I to ih je nekako proganjalo godinama. Sve su živeli u nekom strahu od neke navodne krvne osvete. I to ih je pritiskalo kao neki veliki kamen. Gde god su išli, oni su nosili taj krst i strah od eventualnog osvetitelja, koji će se pojaviti iza nekog drveta i zapucati na njih. Bez obzira na to, Bojan je bio vredan mladić i on je radio kao kondukter u Basu, na liniji 704 za Zemun Polje. Planirao je da nakon odrađene mature ode do vojnog odseka i da se prijavi na odsluženje vojnog roka. Međutim, svi njegovi planovi su propali i potonuli 8. maja 2001. godine. Tada, dok je ovaj mladić gledao televizor, dok je napolju padala kiša i grmelo, neko je ušetao u njegov stan i ispalio mu hitac iz pištolja u glavu. Mladić je na mestu ostao mrtav. Navodno, bez obzira što je bila napolju grmljavina i padala velika kiša, ovaj pucanj su čule neke komšije. Taj pucanj iz pištolja je čula i jedna komšinica koja je istrčala napolje kako bi videla ko to puca. Međutim, nikog nije videla i ona se vratila u svoj stan. Negde oko 20 časova Milan Simić se vraća s posla, ulazi u svoj stan, vidi da radi televizor, da njegov sin gleda TV i da je na prvi pogled pomislio da je zadremao.
On ga je dozvao nekoliko puta, Bojane, ovaj mu ništa nije odgovarao i on je pomislio da dečko sigurno sluša Walkman i da zbog muzike ga ne čuje. Onda je upalio svetlo, prišao je i video je rupu na njegovoj glavi iz koje curi krv. Bio je sav u šoku. Pozvao je odmah policiju, policija je došla, radila je uviđaj, bio je to strašan događaj za ceo komšiluk, tu se javila i ona devojka koja je čula pucanj, prijavila je to policiji, rekla je da nikog nije videla, da se posle vratila u stan, da je pomislila da je neko pucao iz ko zna kog razloga, nije zvala policiju, ne zna ni ona kako je sama rekla zašto, ali je opet bila savesna i prijavila je da je čula pucanj u 18 časova. Na pitanje inspektora koje su postavili njegovom ocu Milanu, da li je Bojan imao neke neprijatelje, da li se bavio nekim nezakonitim radnjama, on je rekao ne, moj sin je radio kao kondukter, nezakoniti poslovi ga nisu zanimali, neprijatelja nije imao, ali ja se plašim da ovo ima veze sa jednom krvnom osvetom iz Crne Gore. Naime, njegov najstariji brat, Boban, je imao 1989. godine saobraćajnu nesreću. Mi smo očekivali krvnu osvetu od porodice iz koje je u toj nesreći nastradao jedan mladić. Otac Milan Simić je prosto bio očajan i nije mogao da veruje kako se to zapravo desilo i kako je moguće da niko nije video ubicu posle tog pucnja koji se čuo. Među okupljenim komšijama bio je i Milan Zeković. Ubrzo je bila i sahrana Bojana Simića, na isto je prisustvovao i Milan Zeković, bio je na svim pomenima, dolazio je u kuću, ručao je za pokoj duše nastradalog Bojana Simića, čak je nosio i onaj crni flor na svojoj odeći, žalio je 40 dana Bojana Simića. Nakon ovih događaja, Zekovići prodaju svoj stan i sele se za Crnu Goru, a Simići nisu mogli više da žive u stanu gdje im je sin ubijen i prodaju istoj ženi koja je kupila stan od Zekovića svoj stan i sele se za Šabac. Posle 5 godina, taj isti Milan Simić gleda ove vesti u Šapcu i povezuje celu priču u vezi ubistva svoga sina. On krivicu svaljuje na sebe, da eto zbog njega navodno nije policija otkrila ubicu njegovog sina, zato što ih je naveo na pogrešnu adresu u smislu ciljanja ka krvnoj osveti, međutim ja ne mislim tako. Mislim da je velika nemarnost policije dovela do toga da nije otkriven ubica Bojana Simića. A mogao je jednim savesnim radom policije da bude lako otkriven. A zašto? Zato što su Simići i Zekovići živeli malte ne u istoj kući. Imali su isti ulaz u zgradu i bila su samo ta dva stana. Kada je komšinica izjavila da je čula pucanj, a nije videla nikog da trči ulicom, policija je čak i bez te izjave bila dužna da svima koji su bili u toj zgradi uradi parafinsku rukavicu, da bi se utvrdilo da li je neko pucao iz vatrenog oružja. Zašto to inspektori gradskog SUP-a grada Beograda nisu uradili, ja to ne znam. Zatim, kada se u nekoj kući desi ubistvo, pogotovo iz vatrenog oružja, radi se pretres kompletnog objekta sa ciljem da se utvrdi da slučajno vatreno oružje nije u istoj zgradi. Po tom pravilu trebao je da se pretrese i stan porodice Zekovića. I našli bi taj pištolj tamo. A i da su uradili parafinsku rukavicu Milanu Zekoviću, utvrdili bi da je on izvršio opaljenje i ubistvo. Neko ko živi u zgradi gdje je izvršeno ubistvo, a ima nadimak Ludi Milan od detinjstva, sigurno bi za svakog normalnog inspektora bio objekat za obradu. Ali pre svega to iznenadno preseljenje za Crnu Goru porodice
Zeković, trebalo je inspektoru koji je vodio slučaj ubistva Bojana Simića da bude jasan signal i crveno svetlo da je zapravo ubica Milan Zeković. I čudi me da nije operativno obradio čitav kvart, a posebno sam zapanjen što operativno nije obrađena porodica i neposredni komšiluk. Bilo kako bilo, Milan Zeković, zapravo Ludi Milan, priznaje ovo ubistvo. A zašto je on ubio Bojana? Navodno je bio ljut zato što Bojan brine o psima lutalicama. A Milan Zeković mrzi sve životinje, a posebno pse. I veruje da Bojan svojom ljubavlju i čuvanjem tih pasa koji se okupljaju oko njihove zgrade i u njihovom ulazu utiču negativnom energijom na Milana Zekovića i time doprinose njegovoj bolesti i da će ga na taj način ubiti. Još 1996. godine on kupuje pištolj od nekih mangupa u Zemunu sa ciljem da ubija pse lutalice. Međutim, odustao je od te ideje. Najverovatnije mu je to rekla ona devojka koju je samo on video, ona sa crvenom francuskom beretkom. I odlučio je da čuva pištolj za neke crne dane ako mu slučajno neko ugrozi život. I taj dan je prvi put došao 8. maja 2001. godine. I on je bio ubeđen da je ubio svog neprijatelja, maloletnog Bojana Simića, dečka koji još uvek nije položio ni maturu. On je repetirao pištolj u svom stanu, ušao je u stan kod svog komšije koji je u tom trenutku gledao fudbalsku utakmicu, doneo mu je neke prospekte o firmi za prodaju šejkova da bi to Bojan kao prelistao i dok je on sada listao te prospekte, ovaj je repetirani pištolj stavio do njegove leve slepoočnice i opalio. Čaura je pala pored Bojanovog tela i tu je i pronađena na uviđaju. I sada, posle mnogo godina, kada se desila ova tragedija u Herceg Novom i kada su počele i špekulacije da se pričaju da Milan Zeković priznaje ubistvo svog komšije Bojana kako ne bi bio izručen Crnoj Gori, jer navodno je zakon u Srbiji blaži, da će mu se ovde u Srbiji navodno suditi za krivično delo ubistva Bojana Simića, a da će se ona ubistva iz Crne Gore samo pridodati predmetu. Ta teorija je pala u vodu kada su se uporedile čaure iz kuće Roganovića sa čaurom ubijenog Bojana Simića. One su bile iz istog oružja. Ubica i porodice Roganović i Bojana Simića je zapravo Milan Zeković. Posle veštačenja u centralnom zatvoru odlučili su da zbog težine krivičnog dela u Crnoj Gori istog isporuče organima Republike Crne Gore i da mu se u Podgorici sudi za teško ubistvo porodice Roganović i ubistvo Bojana Simića, koje će biti pridodato predmetu. Po dolasku u Podgoricu naređeno je psihijatrijsko veštačenje nad Ludim Milanom da bi se utvrdilo da li je on bio priseban kada je uradio krivično delo ubistva porodice Roganović i kakvo je njegovo psihičko stanje. Veštačenje iz Podgorice bilo je identično veštačenju sudskih veštaka iz Beograda. Utvrđeno je da ovaj mladić godinama boluje od paranoidne šizofrenije i da on po zakonu Republike Crne Gore ne može da odgovara za krivično delo koje je izvršio. Na tom istom suđenju Ludi Milan je do detalja opisao kako je izvršio ovo strašno, monstruozno krivično delo na dan 31. decembar 2005. godine. On je, sedeći u svojoj kući, kako sam kaže, video Slavoljuba Roganovića kako je ušao u svoju kuću
i kako je uneo gomilu nekih kesa i odlučio je da je taj dan najbolji da se otarasi porodice Roganović. Uzeo je svoj pištolj, repetirao ga je, stavio ga je ispod jastuka u svojoj sobi, otišao je u kuću Roganovića, svi su ga pozdravili, a navodno Slavoljub je bio presrećan što vidi svog komšiju u svom domu i zamolio je Slavoljuba da mu popravi neki ventil u kupatilu. Naravno, Slavoljub je odmah ustao, rekao je svojoj supruzi da ide do komšije i da se odmah vraća. Poneo je naravno i svoj alat i kada je prišao ventilu, u kupatilo ulazi Milan sa već repetiranim pištoljem i puca mu u potiljak. Nesrećnog Slavoljuba ubija na licu mesta. Ovaj ludi Milan mu je prosuo mozak tu ispod njegovog lavaboa. Zatim stavlja pištolj za pojas, odlazi do kuće Roganovića i prilikom ulaska odmah vadi pištolj i puca u čelo nesrećne Slavke. Žena odmah pada mrtva, deca počinju da vrište, jedno trči prema kupatilu, on mu puca u leđa, mali pada, a mali Marko, koji ima 7 godina, otišao je do svoje mame da bi video da li može na neki način da joj ukaže pomoć. I dok je dete držalo glavu svoje majke, ovaj monstrum prilazi i iz pištolja mu puca u glavu. Zatim vidi da najstariji sin Željko upravo u tom trenutku ulazi u dvorište i da se sprema da uđe u kuću, noseći pritom neke kese, jer ga je majka u međuvremenu poslala da kupi nešto što je zaboravila da kaže ocu, pa se setila naknadno. I ludi Milan ga čeka malte ne u zasedi na Gotovs. I kada je dečko ušao u kuću, prvo što je video je telo svoje majke i svog najmlađeg brata. Ispustio je kese i potrčao ka njima. Milan u tom trenutku puca na njega, ali ga promašuje. Dete pokušava da beži. Milan ga sustiže i drškom od pištolja počinje da ga udara po glavi. Dete od udaraca ošamućeno, te turajući se, ipak uspeva da sa stola uhvati jednu viljušku i pokušava da njome ubode ludog Milana kako bi se odbranilo. Međutim, ovaj ga hvata za tu ručicu, navrće mu dlan, viljuška ispada, dete sada ostaje bez ikakvog sredstva za odbranu i ovaj nastavlja da ga udara pištoljem po glavi. Sve dok mali nije pao u nesvest. A onda uzima nož sa stola i reže mu vrat. I kada je nesrećnom Željku prerezao vrat, ludi Milan mu zadaje preko 20 uboda nožem po telu. I u jednom od tih ubadanja nož puca i polovina sečiva se zaokreće i zabada se u ruku ludog Milana. I sada on tek postaje besan. Uzima drugi nož i svima reže vratove. On ih je sve zaklao. Poklao ih je kao neku živinu. Bez trunke osjećaja, sažaljenja i milosti. Onda ustaje, odlazi do ulaznih vrata, zaključava vrata i ide svojoj kući. Prilikom ulaska hvata se za kvaku, ostavlja krv na istoj, zaključava se u svoju kuću, nekih pola sata razmišlja šta da radi i onda dolazi na ideju da je najbolje da beži za Srbiju. Ali pre toga, dok je zatvarao škure na prozore svoje kuće, dolazi do zaključka da je najbolje da se vrati i da to uradi i u kući Roganovića. I to je i uradio. Sada dolazi na ideju da je najbolje i da pomeri tela kako bi ih prikrio ako nekog pogleda da vidi šta se dešava. Srđana i Željka stavlja u kupatilo, a majku stavlja preko malog Marka. I kada je sve to uradio, kako je on mislio idealno,
on zatvara škure, zaključava vrata i odlazi. Ostatak priče znate. Za ovo krivično delo, po zakonu Republike Crne Gore, ludom Milanu nije se moglo suditi. Već mu je određena mera lečenja i on je izvestan deo vremena proveo u istražnom zatvoru u Spužu, jer bolnica u Dobroti nije htela da ga primi zato što nema adekvatne sobe za čuvanje opasnih pacijenata. Zapravo Crna Gora ni nema bolnicu zatvorskog tipa koja je predviđena za lečenje izvršilaca krivičnih dela koja su počinjena od strane psihičkih bolesnika. Njegovo suđenje je bilo zaista mučno za slušati. Ubio sam ga jer sam se zarazio od pasa koje su oni držali. Krali su i struju. Mi smo pse terali, ali su ih oni stalno dovodili. Tog 8. maja bio sam kod urologa, uradio sam spermogram i saznao da ne mogu da imam dece. Došao sam kući i bio sam očajan. U jednom trenutku čuo sam da se otvaraju vrata Simića. Osjetio sam nagon da ubijem nekoga od njih. Tužilaštvo mu je jedva pronašlo advokata po službenoj dužnosti. Moja majka neće biti oživljena, jer smo mi siromašni. Nismo kao Roganovići. Nju je izvadio iz groba Slavkin brat i zamenio tela. Nakon što je umrla, ostao sam sam. Vrebali su me iza zavese. Stalno su me vrebali. Plašio sam se njih. Kada mi je Slavoljub izjavio saučešće, nasmejao se. A on je meni, gospodine sudija, izjavio saučešće samo da bi mi se približio, da bi me likvidirao. Nije mogao da bude osuđen, kao što sam rekao. Žao mi je djece. Nisam htio da ih ubijem. Pre nekoliko meseci javilo mi se u snu da bi dečaci mogli da ožive. Voleo bih da oni budu klonirani jer im je uzet DNK. Čuo sam da je to skupo, ali naša vlada mogla bi to da plati. On je neko vreme proveo u preuređenoj ćeliji u zatvoru Spuž. Bio je tamo do 2014. godine. Posle toga je deportovan za Republiku Srbiju i sada se trenutno nalazi u centralnom zatvoru. Po zakonu, svakih 6 meseci radi se veštačenje nad ovim zatvorenicima. Što znači da u jednom od narednih veštačenja, koje je možda već sutra ili možda baš danas se upravo radi veštačenje, upravo na dan dočeka ove 2024. godine, kada se svi spremamo da je obeležimo na neki način i da poželimo sreću jedni drugima, imamo još jednog građanina koji će biti možda proglašen izlečenim i naći će se na ulicama Beograda. Ja ne znam više šta reći o ludom Milanu, ali sam ubeđen da malte ne, nažalost, svi mi imamo u neposrednom komšiluku nekog ludog Milana ili potencijalnog ludaka koji ne voli životinje, koji prijavljuje komšije za najmanju sitnicu, kome smeta dečko koji šeta lepu devojku, kome smetaju deca koja se igraju u dvorištu. Da li su predstavnici vlasti proverili da li uopšte imaju evidencije eventualnih ludih Milana na svojim bezbednosnim sektorima? I da li ti ludi Milani posjeduju ilegalno oružje? Kada se desi neko ubistvo za koje se ne zna počinilac, treba proveriti i psihijatrijsku kartoteku nekih ludih Milana. Možda u neposrednom komšiluku čuči vuk. Ja lično mislim da bi bezbednosne strukture svake zemlje u regionu trebalo više da vode računa o svojim ludim Milanima. Jer kao što vidimo, oni lako dolaze do oružja, lako dolaze do zaključka koje je neposredna i životna opasnost po njih. Lako menjaju mesta svog prebivališta. Oni imaju organizaciju u svojoj glavi i što je najgore, nemaju savest. I mi ne znamo koliko ljudi zapravo živi u glavi nekog ludog Milana. Ali u nadi da će 2024. godina da nam bude mnogo mirnija,
da će bezbednosne strukture imati više uvida u ne samo kartoteke, nego uopšte u kretanje, ponašanje i razmišljanje ne samo ludih Milana, nego i onih prepametnih. Ja se nadam da će opasti procenat izvršenja krivičnih dela ubistva u regionu, ne samo mafijaških, ovih koje čine ludi Milani, već i onih koje se dešavaju u porodicama. Smatram da je najveće zlo nasilje u porodici. I zato, još jednom, ja vam želim srećnu novu 2024. godinu u kojoj ćete imati samo ljubav i sreću i da nećete biti opterećivani čitajući neke crne hronike o delovanju raznoraznih, ludih ili, ne daj Bože, pametnih Milana. Oni žive i kreću se u našoj neposrednoj okolini. I zato, ako vam neko zakuca u ponoć, prvo dobro proverite da li je Deda Mraz i da li je u haljinama i odorama tog Deda Mraza neko ko vam je stvarno drag ili, ne daj Bože, ludi Milan. Novogodišnja noć i novogodišnje slavlje zbog ovakvih ljudi može se pretvoriti u pakao. I zato, baš zato što je sada nova godina, prikočite svoje oružje, nemojte pucati i nemojte misliti da je vaš metak otišao negde u prazno. Možda je završio u stanu neke majke koja upravo sada doji svoju bebu i želi joj sreću i izašla je do prozora da bi videla vatromet. Nemojte u svom pijanom i ludom stanju vi biti neki Milan. Budite normalni, srećni, zdravi i pametni. Srećna vam nova godina!